I tako dalje. Kakav uvod, što reći nakon ovoga, kak je bilo? Ništa, ali dobro, ja nemam problema sa pričanjem, pa onda ima se šta za reći. Pa gledaj, bilo je malo normalno uzbuđenja, čuj, kad se ovako u ovim godinama javiš na tak neke, baš se neće zblamirati, ono, bez veze, znaš, ono. Svi nešto nježno, la, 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 znaš, ja, ono, najstariji, ono, prdonja, ja derem kužiš, ono, rokačinu i rekao, pa gledaj, možda to ne bi bilo loše, znaš, jer treba će im neko ko može, ono, zarevat malo i nešto, ono, žešće otpjevat, tak da sam, ono. Eto, izašao van i dobio te okrete fantastične, svi su bili, nema veze kaj se dečak nije okrenuo, koji je roker, to uopće. Ja, svaki ima svoj nekakav šus, svoj feeling i on naprosto tak funkcionira. Kušak to osjeti kao nešto što njemu guba je okej, okay, ako ne, ne, nema se ja to kaj ljudi. A ovaj Cipec i Pec koji je bio samo farsa, Toni je znači bio od prije već zacrtan kao idealan. Toni mi je bio zacrtan od prije jer mislim nekak, znaš, gledaj, on je najduže na steđu od svih ljudi, ima najviše iskustva. Ima odličan tim iza sebe, po godinama mi je najbliži. Tako da, gledaj, nisam se ono dramatično puno premišljao. S obzirom da ste spomenuli godine, najstariji ste natjecatelj Voice-a, je li vas možda frka ovog daljnjeg sukobljavanja sa mlađima? Ne, niti najmanje. Nikada, pa ni onda. Ne, uopće me to ne smeta, pazi, imam iskustvo iza sebe ogromno. I klupske svirke i nastupe i tako dalje, tako da mene to, mene samo mučilo sad da moja prehlada kuš, da li ću ja to uspjeti zvuć, a ovo dalje, gledaj, ja mogu pjevati sa svakim ovdje u Hrvatskoj bez greške.